Dobar dan, dobri ljudi, gde ste, kako ste, šta radite, osim što me pitate kad će vlog. E pa sad će vlog, brate, i suko sam kameru iz GPK-a ovde usput, krenuo sam na Koponik, prava je prilika, idemo zajedno, uživajte. A stvarno sam oslabio sa vlogovima, pogotovo sa vlogovima u prethodnih godinu dana, a nisam bio ni toliko redovan sa ostalim videima na YouTube-u, Instagram sam održavao, ali neki znate, neki ste ispratili to, neki ne znate, život mi je bacio stotine challenge ispred mene u prethodnih godinu dana, postao sam ćale, svašta sam nešto izgubio, svašta sam za malo izgubio pa se izborio, poslovno je bilo izazove i tako dalje, sad mogu da kažem da sam bogati za neka iskustva, nešto što nemam, opet smatram nekom širinom, zadebljala grbača. Ja to volim tako da kažem, kad mi ljudi kažu, što ti se sve desilo čoveče, ja kažem da, okej sam, dobar sam, zadebljala grbača, imam ta neka iskustva iza sebe i to je super. Što se ove naše priče superhumanske tiče na YouTube-u, na Instagramu, nadam se i na drugim platformama malo jače od sada, ja sam sve mislio da ova neka instant popularnost, mislim nije toliko instant, ono, ja sam stvarno se trudio da godinama pričam jako dobre priče, mislio sam da će jako lako da nestane kad me nema, ali naprotiv, brate, YouTube kanal raste, cela priča se mnogo dobro širi, sve više ljudi zna, sve više ljudi je uključeno, sve više ljudi na svakom koraku daje neku mnogo dobru energiju i još uvek nema trolova, još uvek nema rođaka koji će ono da daju neku negativnu energiju, mnogo mi je drago zbog toga, hvala vam na tome. I s tim u vezi što brand raste, brand Superhuman ili Vuk 1 Vuk i sve ostalo, idem sada na Kop u verovatno najnadrkaniji hotel u Srbiji, da vidimo malo kako to izgleda, da odradimo akciju sađenja drveća po Kopu, jeli jesenja varijanta, sad je vreme da se sadi drveće, da još jednom posetim taj divni Kop. Moj prijatelj Mateja Kežman kaže jednu jako pametnu stvar, kaže sve što ti život oduzme, planina ti vrati. Tako da idemo u jednu zanimljivu akciju od 2,5 dana, ja idem sa kamerom kao pravi youtuber, vaš ortak, i to nameravam da ostanem u nastavku, i to bolje nego ikad. E, sad je vreme malo da se uživa u ovim prelepim predelima, vezao sam pojas, da se zna, ako neko ne vidi pa bi me opomenuo, što se dešava uvek, ubacio sam u sport, sad ću da uživam u ovim predelima. Prilaz Koponiku je divan, kao i naša cela zemlja. Stigli smo, brate. Ja da se parkiram ovde ispred, a još uvek onako pod utiskom toga što sam kupio novi auto, pa sam, znaš, srećan, ovo, ono, dobar mi je. Teta što brine o ovome, kaže, ne možete tu, kaže, nemate Porschea, vidio. Sve Porschejci, brate. Znači, mora kupim Porschea sledeće. Pretplati se na kanal, da što pre dođemo do Porschea. Jok, ti ćeš, burazer. Mene bi, na primjer, zanimalo kako izgledaju sobe u ovoj nadrekanci od hotela, pa ću to da vam učinim. Ja nisam baš lik koji voli hotele, hotelske sobe, all you can eat klope i to švedske stolove, ali jesam lik koji voli neku brvnaru na sred planine i dobar pogled. Ovde krećemo od dobrog pogleda, a na ovo ostalo ću nekako da se naviknem ova dva dana. Evo ga, vrate, omiljeni moj pogled, jedva čekam da zaveje i da mogu da se zavalim, a ovih prethodnih pola sata sam proveo ovde. Vi kako me sada osakatilo sunce, samo do vrata. A onda soba, brate. Ovde su me dobro dočekali za ovim stolom, rekli su gospodine Vukašinoviću da se znamo, i ovde unutra je čokolada sa tozla. Tu malo da se izblejka, nećeš na TV-u opet Vukašinoviću, što mi imponuje. Pa onda kafica spremna, ima tu nekih snekova, ali to nećemo, brate, ješćemo pravu hranu, i dva kreveta. I još samo klonju da vidite zašto je gotivna. Ćao, ćao. Evo ga ovde, ovo će pasti jedna hladna kupka, zato što tako mora. Odvojena prostorija za jednu od najčešćih akcija u životu. To je to, nije neki room tour, zato što nisam turistički influencer, ali možda i postane, ko
ko zna, u 6 je sastanak dole, vidjet ćemo šta budućnost nosi. Red Bullovi, piva, to neko odmori, ali noci burazeru, oni bi mogli da nađu svoje mesto u ovom frižideru, zato što ustrebaće, brate. Ništa drugo, nekog da počastimo, da mu ulepšamo dan. Pozlačene štapiće, razumeš da jedem sushi gajbi, sa Volta. Vidimo se sutra. E, drugari, ovde sam vam se pojavio da izvučem dva dobitnika giveaway-a iz prethodnog vloga. Znate da u skoro svakom vlogu želim da napravim giveaway, da onaj ko gleda do kraja može nešto da dobije. I tako ćemo i za ovaj vlog koji smo imali pre dva meseca. Dakle, dele se dve retro CrossFit prvi tim majice zelene. Sam pogledao sad, vrate, 200 komentara pre dva meseca, video sam da ima dosta gotivnih komentara i zato nećemo izvući ovog puta mog brata od strica, nego ćemo da udarimo random. Rekli smo gotivan komentar, ne generički, vi sad ovo, vrate, vi sad. Kakav početak klipa kućo, rekao je Nikola Jovanović 61.33. Ti si, brate, dobio. Dakle, pošalješ mi na Instagramu ili na mail vukatprviteam.com svoje podatke i veličinu majice i broj telefona, ja ti pošaljem. I isto važi za sledećeg srećnog dobitnika. Čekaj da se učita. Welcome back i hvala na poverenju. Jeca i Boki Markov 24.60. Brate, to je čovek koji mi servisira mog BMW-ca, koji gleda svaki vlog. Ja ne mogu da verujem, sad sam srećan, Boki, brate, dobio si majicu i to ne na forum. Dakle, ovo je baš jedan strava trenutak. Uvek kažem moj brat od strica i sad kažem da neću i ipak bude na neki način moj brat od strica. To je to. Ljudi, u ovom videu nema giveaway-a, ali zato će sledeći video biti jako brzo i onda ćemo napravimo giga giveaway. To vam je to. Aj, čao. Sad smo došli do glavnog dela akcije, sad treba se vozimo sat vremena ovim kvadovima i da zasadimo neko drveće na kopu. Imaću svoje drvo, brate, milina. Moram da priznam da sad prvi put kad vozim kvad provaljujem koliko je to moćna naprava, ono kamenčine, uzbrdo, nizbrdo, rupčage, ništa ne osjeća bukvalno. Samo se setim svih onih odranih Engleza na grčkim ostrovima, na Iosu, na Zakintosu. Iznaju me ljudi kvad i ono prvi dan padnu izgore na suncu i onda, znaš već. Sam ti rekao da je ovaj kvad baš moćna mašina, da ide svuda, e. Dobra preča skroz. Meni se čini da je ovo moje drvo, da sam ga izvukao ovako na kraju. E, šta je fora, ljudi? Hotel Viceroy zasadi jedno drvo za svaku rezervaciju koja ide direktno preko sajta. Jako dobra fora. Dakle, ne booking, ne svi ostali servisi, nego ako rezervišeš direktno, oni u nekom trenutku, ne može se sad i uvek, nego proleće i jesen, zasade u tvoje ime jedno drvo, brate, i onda kopovnik ima toliko drveća. Još jedna fora koju sam saznao, ove godine, bukvalno, svi ovi četinari na Koponiku su doneseni. Znači, ništa nije native. Native su samo listopadna stabla. Zamisli to. Ševiće, brate.
vratila, nije toliko. Kao da sam čale to u kamarici. Pre 7-8 godine to je bilo katastrofa. Pa ti je veliko. Nešto čale to. Cijela Evropa. Ono, čekaj, ovo je ovdje. Neće ono nigde. Jel da? To je to, moje drvo na kopu, imam svoje. Evo, brate, šumu napravi smo danas, razumeš? Hvala priča. Osjećam se nekako korisno za ovu planinčuku. Osjećamo ljubav, je li tako? Da, da. Devojke, kakav je doček, ne, a? Neverovatno, kao ono kod Ivice i Marice u baji. Ivica i Marica i sam se ovako otvorilo ovo. To je to, ja sam istripao da su momci obučeni u nošnju, ono, srpsku, brate, to je to. Čuo sam neku frulicu ovde, neke naše pesmice, nešto. Dobro izgleda, vidio, opala. Ko bi rekao da ovde može da se desi tako nešto? Odi, odi. Kažeš odi, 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 odi. A kad treba da ode, da kao čao, mrš, iš. Iš, ja mislim da je iš. Kome? Ljudi, ako neko zna kravlji jezik, kako se tera krava? Mrš, iš, mrš, trš, tet bre. Ja bih ga tako terao u stvari. Tet bre, kad ne znam, to radi uvek. Ti bi mogao da krava znaš. Će, krava će da te gleda ovako i neće se kako pomeri. Se kaže, mrš na kravljem. Hoje. Da li je to u redu? Pitam se ja. Eto, vidiš, nije svaka pornjava loša, ljudi moji. Drugari moji, ide nešto za što uvek kažem da je zasluženo, bez obzira da sam zaslužio ili ne. E, drugari moji, današnji dan završavam u košulji. Nije da je neudobno, nisam volio da nosim košulje dok nisam upoznao Saleta Performer Suits, ali tad volim da nosim košulje i odela zašto su napravljeni za mene. A jedna stvar koju sam voleo, sad će da me teraju da je radim, bilo je kao jeee, uče nas da pravimo koktele večeras. Ja sam u fazonu, brate, šta sad treba da cirkam, ne mogu više. A nekad je bilo ono, liter žestine sa ekipom, za vikend to mora da padne, inače se vikend nije desio. Ali sad je neka druga situacija, što ne znači da sam party breaker. Vidjet ćemo kako će sve ovo proći. Hajde, vidimo se. Ne da volim ovaj koponik, nego je to ludilo. Posle one scene juče očekivali ste da sam se razvalio. Nisam, brate. Ne pijem više alkohol, ne mogu. Nekako mi ne prije, hoće da izađe iz mene, to neću da kvarim akcije, u svakom slučaju. Izašao sam ovde oko 8 sati, je sada, hteo sam malo da se osunčam, mada, vidiš kako to izgleda, nije baš neko sunce, ali može. Znaš kako Huberman kaže, ako nema otvorenog sunca, onda izađi umjesto 10 minuta na otvoreno sunce na pola sata, na ovaj neki fazon. Najvažnija stvar za regulaciju hormona, cirkadijalnog ritma, raspoloženje itd. Kod mene stvarno radi i osjećam veliku razliku između dana kada izađem na svetlost odmah i kada ne izađem.
To je jedan od razloga što se selim iz grada. Ova akcija mi je bila predivna. Dakle, divno mi je što sam došao na kop, divno mi je što sam bio deo svega ovoga. Imam sad svoje drvo, snimio sam i vlog, nastavili smo priču, sad će priča da se dešava češće. Hvala drugari što ste bili uz mene, pozdravljam vas drugari. Vidimo se nekom sledećom prilikom. Ćao!